Čeka. Kako došla, vidi. To je ta energija. Majo. E, pa to sam ja rekla. Ja volim pa to sam ja rekla, on je drugo. A dobro, mislim, mogu da gledaju koliko god hoće. Majo, ali nisi ti sad ništa zgrešila, što sam opravdaš? Ne, pa kažem sad to. Ovako je došla, ovako. Pa dobro, može. Mislim, ako neko nešto neće, ako neko nešto neće, na silu mogu da može da pokuša sa kogod hoće. Ako ja vidim sa druge strane, e, tu je priča. A one mogu reći šta god hoće. To je neinteresno. Ali što se tiče konkretno klipa ništa loše, to sam baš iskomentarisala. Ko ne voli da ga poljube za laku noć? Tako? Da. Ništa je loše, nisam tu vidjela. Bilal je došao poljubio me u obraz. Ona neka zove Bilan kao Milan. Samo što ovaj bi, ja ne bi. Šalim se. Tako da, to sam baš ispričala. Ti su stvari Milan, ali bi. Ali nije nikako pogledam, ne. Ko? A, si prso. Jeba čekam da te Maja... Šalim se. Marko! Jel sme tebe ovako neka devojka dođe poljubi za laku noć? Pa ovako sad iskreno od... Čekaj te, okej, Mićo, okej, ljudi. Od posle žurke ne. Ne, ne, ne ima više toga. Znači, ovo ne bi volao više da vidiš. Kako posle žurke? Od utorka, ali tako? Ne, nije. Imala sam kikice. Ne, ja kaže za mene. Kaže, od posle žurke ovoga više nije. Kaže za zato relaciju, da. Dobro je rekao da znaš šta da radi. Da, kratko je. A ne, ne može ni urat više. Nema znači toga nema više. To je završeno kako. E, ja volim kad imamo. E, vidiš kako radimo na stavu. Da. Maki, hvala puno. Hvala. Kad je bilo... Stavit će do kraja. Mislim, stav. Stav. Kad je ovo bilo. Aha, izgoreo je. Ili se pravimo. Dobro, naravno. Nije, dobro. Niste čuli. Ni meni, dobro, videla sam ja kad on ljubi Miricu u vrat. Ovo je tata pokojnika, pije konja, brendi. Dobro, sad druga priča, ali naravno, mislim, šta sad, to su bili klipovi kakvi su bili. Baš hvala. Šta sad da provam? Ti si bila slobodna, nevojka mogu se da nešto oči. Godinu dana od tada i više. Ima sigurno, 3 godine. Bilal bio mali. Bilal, je bilo slatko da je cokneš? Znate kako kažu, lako noć, moja mala barbiko. Opa! Šalim se, niđa veze. Čekaj da pitamo i bivšu devojku Ivanu. Ivana! Jesi vidjela kako je coknuo? Nemam komentar ni na ovo. Neću komentarisati ništa. Znači, kad završim, neću komentarišim, baš mi je blam komentarisati. Sad te razumem, prvi put. Ivana neće da komentariš jer je blam. Ali hoće Ivan. Izvoli, Ivane. Njega nije blam. Milane, je li nešto lošo? Sad ima smisla ono... Sad ima smisla ono što je Uroš... Samo to ponavljaj. Što smo napali svi Uroša na početku da je Maju poljubio jer ima osjećanja. Sad se ta relacija drugačije gleda. Uroš je tada rekao da on gleda Maju zaštitnički i drugarski. Uroš se na vreme povukao da ga drugi ne bi prozivali vezano za to i da ne bi sebi nabacivao tu priču. A za Bilal ovo što je Zorica rekla da je gleda kao trofej, ja bih rekao kao Mont Everest koji se inače nalazi u Japanu, ako niste znali, to kaže Miljana. Mont Everest i on se zadovoljava samo da se popne na prvi kamen Mont Everesta, to mu je sasvim dovoljno da može mirno da spava, poljubivši Maju i to je to. Da dalje, da se uspinje, nema šanse i... Klasika, jasno. Razumemo, nisam ja ništa rekla posljednjivački. On je dečko u svakom smislu reči, on ima predan, on ima pravo da se bori, tako je. Ali tu se borba njegova završava. On ima pravo da se bori. Ima pravo da se bori, tačno. Ali kroz to njegovu borbu, od starta je krenuo, mogu slobodno da kažem, pa jeste Đonom i vrlo drsko i vrlo onako... On je nju nekako, kao da je gledao ranije. I onda naravno krenuo je, on ima tačno u glavi. On razmišlja i kad spava šta će već sutra da uradi i to je dobro. Ja mu čestitam na tome. Ko, bilo? Da, naravno. Pa naravno. Meni apsolutno nijedna djevojka nije trofej, pogotovo ne ovdje, jer sam ja najbolji kad sam sa... Ovo utiče nekako na meni i onda nisam ja. Dobro, ti si rekao da si ispučio emocije ovdje.
Pa nije. Možda je Maja rešila da ti probudi te emocije. Na tvom putu. Na tom... Izvinjavam se, Milane. Ništa, samo ti na tvom putu. Na tvom putu. Čujemo Zorkovi dobi. Kako ideš? Kako ideš? Od kreveta do kreveta, od ribe do ribe i tako dalje, pa nemoj, molim te, ovdje bi se sigurno zaustavio. Ali ti nešto osuđuju da je ovo nešto grozno, ovo ništa ružno nije. Ne, ja ovo ne osuđujem. Ovo je lepo za laku noć, draga. Milane, još treba da Maj nađemo dva udarača i da bude Marko i ova Maja četiri. A mi ćeš to udarače, što potpuni završi? Pa četiri što udarače, pa šta se? Udarače, udarače. Kako se ovo zove? A udvarače, ja sam razumio udarače. Molim. Samo ti i treba da trče se za tobom. Kako? I treba da trče se za tobom. Čula sam da nego sam htjela da mi ponoviš. E, kako ti kažeš, Milanče, samo ti znaš šta je u mojej glavi. Tačno. Ja znam. I... Dobrodošao u sezonu 6. Milanče, treba napraviti anketu. Sad Maja, mislim, nas me najjače što možeš. Milane, ne može, može Maja od botoksa više. Ne, botoksa se kaže od koljina. Koliko može Maja? Maja se zatvore oči. Maja kad se najveće za sme... Dosta za gospodsku ruku, dosta. Ne može dalje. Milane, zašto ti sada ne pitaš ove muškarce da budu iskreni? Koji od njih u Maju, ajde kad znam da kaže kome se Majo sviđa. I da dobijem tačno te ekipe. Ja znam ko će reći iskreno. Dakiću. Ajde, ko, ajde. Kome se Maja sve sviđa? Kadaš, ajde. Ja nikad nisam letio. Ajde, čujem. Mislim da se mnogim momcima sviđa u kući, samo što je neko gleda kao kombinaciju, neko bi za seksa, neko za vezu. Pa dok kome se sviđa, reći dobiš. To govorite vi mlađi u svoje ime. A dobro i ti, Ivane, vjeruj mi. Ivane, voli to veze i kombinacije. Ovdje nećeš reći pred kamerama, a sigurno sam da... Dobro, pričamo, kad izađemo pa ćemo... Ja sam zadovoljen svoje veze i ne razmišljam o drugim ženama. Ako bi bio sa Majom, pa bio bi Marko 100% sa Majom. Uci ovu rečenicu Maji rekao, ono pamtite iz... Bilal bi bio sa Majom. Što bi rekao, šta je zauzet momak. Rodni vjerujem da bi. Kristija ne bi, jer se druži sa njenim otcem. Da je slobodan. Ja bih, ali ne vezu. Rekao sam da u vezi nije normalno, da je luda totalno. Aco isto mislim da bi makar kombinaciju, Marko Lebi, evo klima glavom. Ja mislim da Aca ne. Neca i Peca bi sigurno i to je to. Nabrojao sam sve mogu. Pa Saleta se zavodio. Mislila sam da neću zato što... Ja najviše volim kad ti komentarišeš. Pazi, Bubicu. Jer znam da ti... A Peci ne tebi svaku. Ti daš svaga tortu s tim mojim pričama. Biću dobra, mama. Ko je? Mama. Ne brini ništa, ove godine nije luda. Evo, prekidam. Milane, kad smo već kod toga, ustala sam zato... Najo! O! Ti me slušaj. Nisam htjela da komentarišem da ne bi bilo da imam nešto tu kao sad tam. A da, kao Ivana i to. Ali hoću da iskomentarišem Maju i ovo sad što je rekao Dragić. To kao kombinacija veze ovo ono. Prvo, Maja je sada dobila etiketu ludače zato što je stvarno bila luda u vezi sa carom, zato što je takva prosto veza bila totalno posesivna, opsesivna, ludačka, sve najgore. Ali evo, Maja je isto pokazala u tom odnosu sa Čorbom kakav god da je bio, da može da bude i normalna. Vada je to ko, za jednog. Znaš, matora je psihopata, ko jebe matoru? Znaš, najlakše tu dođeš, ne znaš šta, pa ono što se ponavlja u realnosti. Ma, Maja je budala, ona skače, grebe, jebe mamo, ovo ono. Znaš, odmah zato lupe... što se ponižava, pokušali da je ponižava. A sve ovo ostalo su, svi su moralni, svi su super, svi, vaša sranja se ne vide, jebi ga ova žena ovdje 5 godina, ja 9, naravno da se sva sranja moja vide. Da. Prva stvar, meni je više psihopatski ovo što rade oni, nego što ja ustanem i kažem da, ljubomorna sam posesivna, jebem li ti mamu u pičku da si ti sa mnom, a pričaš o energiji, kakva je energija, jebem te usta i tebe i nju. I šta je tu loše? Ti, šta bi ti uradila da je tvoja simpatija, evo da suzemo, da su ni dvoje simpatije sam. E, a? Da je ovo radila. Ma kaki bre, pa ti stiju, pa ja tela čolak ovdje što zaspala na ramenu, jebem materi i njemu i sanju. Ma dobro, neću, ali hoću da ti kažem, pozdrav za Čokije, hoću da ti kažem da ne vratuju. Isto me Maja sada nervira. Sere mi se više od tebe, sad ti ozbiljno kažem. Sa ti tvoj, meni pričaš ovdje, dovodiš mu situaciju već treći put. Evo sada je izabilala. Dođeš ovdje i kažeš mi kad se ljubi s malom, gleda me ovo ono. Pričaj sve što pa pričaš. Pa ceo dan pratimo Idaš Maju. Imam klipovi, vi čuća, evo čuća, gleda, čuća, evo ga gleda. Pa šta ima više od te energije? Zabilala. Naravno, a da što niste, to onda? Naravno da nećete da uđete u vezu, da se tebi sviđa Marko i to. Ali ovo je čist flert. Da, flertujemo i deluje pa bezazleno, ovako, onako. Ti nisi devojka za kombinaciju. Ti nemoj da, kao što ćutiš nikomu, ne znam što ćutiš, kao ja bi bio ovako, onako. Ja sam ustala zbog Dra
Dragićevog komentara. Znaš, kao, ti si sada psihopata, ti što si bila u vezama, pa sad po defaultu, evo Maje, psihopata radi to i matora. Tako da mi se malo sere od te priče, a opet sa druge strane, Maja je Mont Everest, pičke materine, svi bi se popeli, fur pička, ovo, ono, i onda dođu ovde. A šta ste vi jebamo mater? Šta ne, se više pravite? Ne, ja sam rekao da je Mont Everest za njih. Ne, znam, ali da, ali evo, Dragić iz komentara, to jeste Mont Everest, ali ja bih bio u kombinaciji. Ja imam Mont Everest iz Beskovića. Pa kao da to sad zavisi samo od vas. Pa možda bi ona, možda ona ne bi bila ni u kombinaciji, možda bi u kombinaciji bila psihopata, ne, možda... Ne, sad bi ja se tako ovako sere mi se od toga, kada bi svi ne. Bili iskreni... Možda se Rogorska budi. Kada bi svi bili iskreni, kad bi pričali onako kako zaista ne, jeste, što se vidi, ovde ne mora da se uopšte ni govori, ni da se priča. Klipo je prosto to što vi pričate, meni je ta energija jača nego bilo koja fake veza. Eto ti, evo sad te ja pitam. Da li ti misliš... Ne pričam sad za Maju Bilala, tu apsolutno nema evo, ništa tu za tu situaciju. Moje pitanje vezano za Maju Bilala. Da li misliš da se Bilalu sviđa Maja do ludila? Ne mislim da mu se sviđa do ludila, da je odlepio, da mu se sviđa da bi bio s Majom. Apsolutno. Pa koji bolestan čovjek ne bi bio s Majom? Miki. A dobro, ne mislim na vas. Miki, kaži da je sloboda ne bi. Meni se Maja nikad nije sviđala. Pamti mi pre operacija. Ne razumem. Da. Ja bi bila sa Majom isto, super mi je. U svakom smislu i sve, a prosto smo drugarice radili na stajvalu. Meni ja je krivo što mi ti ne radiš na to. Krivo mi. Ja I za tebi i za moju Anu. Pozdrav za moju Ančiku. Razumeš? Prepičke se. A tebe ne zapitam. Oženje neću da pitam ništa. Bolje, kaže Maja, da ne prebukao. Da kažeš. Uroše, izvoli. Da čujemo Jukija Ćertića. Da, kao psihopat. Opet na neki način da stane malo u odbranu Bilalu. I evo ja ne bih bio sa Majom, ne zato što ona je ružna i to. Ona živi jedan potpuno drugačiji život od mene. Ja sedim kući i gledam TV. Stariji sam, ali ona je jako lepa, atraktivna, seks bomba. Imao sam par razgovora sa Bilalom. Mislim da Maji se sviđaju banditi i ljudi koji flertuju na ivici zakona i kriminala. Zato sam prije jedno 10 dana... Banditi! Ne banditi, nego šmekeri kriminalci. Ili šmekeri polu ili šta već. Zato sam prije jedno 10 dana rekao da ovdje ima par šmekera sa kojima bi ona bila da su zauzeti. Čak mogu da kažem da mislim da bi ja imao neku malu šansu, ali ja mislim da imam šansu i kod Milke Forcan. Tako da ja sam lud. Ali definitivno mislim da bi imao šanse Kristijan i da bi imao šanse Zvezdan, ali on ne, mislim, nema šanse kod njega niko. 15 godina ima nekog. Ti imaš trudnu ženu. Tako da... Ko? Da ti sad kažem neke stvari. Pričao sam sa Bilalom. Ja i Bilal, pošto ste valjda shvatili da nisam ja baš tako naivan, ja i Bilal imamo dosta zajedničkih prijatelja u Bosni i Sarajevu. Znači, od ljudi sa Jahorine do ljudi nekih bliskih Bubiđali, Šejli, Ziki, da ne izgovaram prezime i to. Ovaj dečko nije ni malo samo da se, naivan. Samo Uroše da se zna nijednom, ja nisam ništa spomenuo. Kako ja se došao do toga, ja ne znam. Ja sam spominio i ja smijem da spominjem i Miću MT i Žiku i Miku na televiziji. Ne zanima me ni kazna ni posljedica kojih neće biti. Ja ne sedim s kurvama gdje kradete žvake i slikate se u WC-u, nego s ljudima koje ne smete da pomislite u novine da stavite. Ovaj dečko nije ni malo naivan. Tako da, Majo, daj mu drugu šansu, jer možete i na taj način mangupski impresionira, veruj mi. Veruj mi. Okay. Ja ću sad reći ovako. Ja kada bih željela, kada nekog pikiram, to je kraj. To je kraj, ja bih osvojila da želim. Mene uopšte ne interesuje da ulazim i da razmišljam u smeru nekih priča, niti sam razmišljala ove sezone zauzetih tema, to me ne interesuje, da se ponavljam i da budem večito najgora. To sam ja rekao. Prema tome to stavljam na stranu. Kaže Petrući, kod njega nema šanse, mora se ubaciti. Da sam želela sa nekim drugim ovdje nešto da uradim, uradila bih i uspela bih u tome. I to da se naglasi, ko se pronađe, pronašla se. Što se tiče Bilala, Bilala nikada nisam gledala u ljubavnom smislu, gledam ga kao druga. Ne mogu da mu dam drugu šansu jer mu nisam dala ni prvu u tom ljubavnom smislu, a ne kažem da je on dao meni. Znači, to je bio neki onako bezazleni flertić, šala, zabava, bla bla. Ubijan je dosadno. Jedina osoba koja ovdje ima stvarno tu relaciju je Marko. Da, meni nije odgovaralo to što je Marko imao oko sebe
kokošinjac, ali kada se on distancirao od svega toga i naravno ne bih voljela da vidim nešto što mi ne bi prijelo jer bi se naravno istog trenutka distancirala ja. Mislim da nema potrebe za tim da je on počeo da radi na tome, da se ponaša lepo i malo prije. Ustavno me sad učvrstilo. Najviše mu učvrstilo stav ovo sad što je vidio između tebe i Bilala. Da. Tako da mislim da sam sa ovim bila jasna, a to na šta se ja ložim, okej, ima tu istina što je rekao Uroš, da ja volim taj zaštitnički stav i sve to, takva sam devojka šta da radim, ali nema to nikakvog pravila kada su te neke simpatije, emocije u pitanju. Hvala Majo. Bilal, šta si steo da dodaš? Pa nisam ništa htio da dodam, samo na ovo Uroševo izlaganje. Od kad sam ušao ovdje, nijednom nisam svoj privatni život iznosio ništa. Znači, ni od ništa, apsolutno jednu stvar. Sve što sam ovdje uradio, ovdje sam uradio. Apsolutno ništa i volio bi tako samo da ostane. Može se pričati. Vjerojatno ti je zasmetalo sad ova dva imena koja su spomenuta, jer znam da nisi dobro. Ne, nije meni ništa zasmetalo, nema šta da mi zasmeta. E! Ali može se pričat dosta. E sad, kad smo već do tog, mnogi mogu reći za meni da sam zelen, da nisam ništa prošao, ali zato što se ništa ne zna. Tako. Ali kako sam rekla to zelen, nisam mislila da ga uvrnim kao, ej, slušaj, ti si zelen. Ne, on jednostavno... tri godine mlađe od mene, ja volim kad je ipak muškarac malo stariji od mene. Ne baš ko peca Viagra, ali... Adamo je žena tvoje godište. Dobro, ne, stvarno. Ipak volim malo tu zrelost, ali hoću da ti kažem jednu stvar. Ja ovdje ne pominjem ni imena, ni sa kim se družim, ni ko su bili moji bivši momci u spoljnom svetu. Znači, mene to ne interesuje. Mi smo da su ovdje... bitni, ne bi bili bivši. Znaš kako, mi smo sad ovdje u realitiju. To sa kim se družim i ostalo, to je negdje moja lična i privatna stvar, tako da ja najbolje znam kako ja funkcionišem u spoljnom svetu, s kim sedim, s kim se družim i kako funkcionišem, tako da što se mene tiče, ja nikada nisam omalo pažavala Bilala kao čoveka, da neko ne shvati pogrešno. Jesi ti bila kad sam ja pao na batalakiju? Jo, jesam. Nisi ti bio. Bili smo zajedno ti i ja. Ne, slučajno sam pao. Joj, ti i ja smo bili zajedno. Zulja nije radio dva dana. Ne, zakačio se kao za šipu, pogodila mi pesme. Dobro, nije, nisam bolje. Probaše šipu, nema veze. A dobro, dobro, da se stano sutra. To meni radio za sutra uveče. Tako da, stvarno, on je super momak, sve samo jednostavno za mene. Eto, ne gledam ga tako. Stvarno nisi malo to uložavio. Evo, čuli ste i Maju i vidjeli ste taj poljubac. Morao sam ovo da uradim. Gledamo sljedeći videoklip sada.